Chama Clara. Sunđer bombe veliku porciju morskog pomfrita. I? Molim te. I to nije bilo tako teško, da? Jeste bilo je. I veliki morski pomfrit stiže. Morski krompir. Veliki morski pomfrit. Bizarno. Sunđer baba! Dođi u moju kancelariju. Sad slušaj, sinko. Zvao sam te po zvaničnom restoranskom poslu. Svake godine mi krave škrtice se sastavimo da pričamo kako biti što veća stipsa u poslu. Ali više od toga, podeljuju nagradu za najškrtiju kravu. I ove godine ja sam nominovan. Kraba, nominovan škredica, nagrada. Ići ću van grada na svečanu dodelu, a ti ideš sa mnom. Službeni put. Na ovom putu ću ti preneti svo svoje džimrijsko znanje. Kada si mi sin, koga nikad nisam hteo. Mogu da vas zovem tata? Na. Čale? Na. Tako? Na. Čiča? Na. Moj batori? Na. Starojko? Možda. Dekica? Na. Ovo će biti veoma poučno iskustvo za tebe. Zato drži mozak otvoren. Može, gospodine Krabo. A po tradiciji proslave treba da putujemo jeftino. Naučit ću te najjeftinijem načinu za to. Dobrodošli, cicije. Pažnja, drage moje škrtice. Jevgenije Kraba, potrošio sam na svoj put samo markicu od jednog centa. Hvala, hvala. A da vidim nekog da bude bolje od toga. Stip sam ekstrav. Hvala što si me povezao, Krabo. Nisam morao da potrošim ni dinara na put. Zap! Poželim sreću, mali. Treba će mu... Sreća, gospodin Krabo. Dođe vam. Evo vaše sobe, gospodo. Vidiš, momče, ova ispružena ruka je jedna od najvećih opasnosti za pravu ciciju. Oće bakšiš.